U subotu oko 17:30 u Novom Selu teretni kamion beloruskih registarskih oznaka sleteo je s puta i udario u ogradu dvorišta porodične kuće Batoćanin. Prema još uvek nezvaničnim podacima, vozaču kamiona je pozlilo u toku vožnje. Usled prevrtanja vozila, vozač kamiona zadobio je lakše telesne povrede i prevežen je u klinički centar Studenice u Kraljevu. Obustave saobraćaja na magistralnom putu Kraljevo-Kruševac nije bilo. Jedan od očevidaca saobraćajne nesreće kaže: pa on kaže da mu kažem, njegova situacija zdravstvena nije bila dobro, pa mu je umeđu vremenu pozivilo i on morao da skrene, eto vidiš. Sreća što nikog nije bilo na putu, mogo je ovde pešački prelaz, mogo da napravi 100 havarija. A eto sad ovo sve što pogledamo, to je sva šteta. Vidi, gledaj, nigde ništa, evo.